Ja sam baš oduševljena na tome, imam postignutom uspehu, a profesori su odlučivali od, u zavisnosti od postignutog uspeha i tako. I razno raznih aktivnosti, da tako kažem, u okviru nastave. Reci mi, šta te posebno privlači kada je rad sa decom u pitanju? Posebno ta atmosfera, uopšte deca, ta bliskost, kontakt sa decom, to me veoma privlači i od malena sam sa decom, volim to i zbog toga sam se opredelila. Da li je teško studiranje u ovoj školi? Nije teško. Kada se trudimo i kada radimo, nije teško. I na kraju, da li je ova nagrada motivacija da nastaviš, da se trudiš i dalje? Jeste motivacija, ja sam i o tome razmišljala, ali ja o tom potom vidjet ćemo.